Pozdrav svim ljubiteljima satova na kanalu Sat na ruci. Gledate novu epizodu u okviru serijala Otkrivanje kolekcije satova. Moj novi gost je Aleksandar Šaćirović, koji posjeduje jednu od najlepših kolekcija Seiko satova. Uživajte! Aleksandre, dobrodošao u novu epizodu serijala Otkrivanje kolekcije. Hvala ti što si se odazvao na moj poziv. Razmišljao sam dugo kako da te predstavim najem publici. Ti si Watch Community ili zajednici satova poznat po tome što si, pod navodnicima, sertifikovani seikofil i ljubitelj švajcarskih brendova. Kako ti gledaš na ovo moje predstavljanje? Pa, pre svega bolje te našao. Zadovoljstvo mi što sam ovde i što mogu da pričam o svojim satovima. Uvek je ono lepo pričati o satovima i o tome bih mogao da pričam od jutra do sutra. A što se tiče najave, da, definitivno da jesam sertifikovani Seikoman, Seikofil, kako god to hoćeš da uzmeš, ali da, imam afinitete prema Švicarcima i to je ono, da kažem, sledeće poglavlje u nekoj kolekciji koja je sada trenutno sazdana od 97%, pa da, 97% Japanaca, to jest Seika, ali da kažem da je sledeći korak definitivno neki ulaz u Swiss i neki ulaz u taj svet i neka nova iskustva, nešto novo. Ali pre nego pređemo na tvoju kolekciju satova, moramo se vratimo u prošlost, jedno 20 godina nazad, možda i 30-ak, ispravit ćeš me. Zašto satovi? Koji trenutak u vremenu, u detinjstvu, u osnovnoj i srednjoj školi je tebe nagnao ka tome da postaneš kolekcionar satova? Danas si autor, da fotografišeš satove, pišeš tekstove. Zašto satovi? Vidiš, odlično pitanje. Meni je, da kažem, ljubav prema satovima urođena, to jest dobio sam je sa rođenja, ja sam pokojnog dede, Ćaletovog, to jest očevog oca. Za rođenje dobio Seiko 5. Kad se rodio, dobio sam na poklon. Taj Seiko 5 je tata nosio preko 20 godina. Bukvalno, znači, nije ga skidao. 20 godina je taj sad bio na njegovoj ruci i ja sam imao tu čast da ga, pa pre recimo 5-6 godina, preuzmem od njega. Puklo je staklo, bilo, on ga je negde zakačio, puklo je staklo i on ga je ostavio, odnosno u fioci, on je stajao sigurno par godina u fioci. Ja sam, kad sam, da kažem, već ušao u svet satova ozbiljnije i krenuo da prikupljam satove, krenuo se, što ti kažeš, na onaj prvi korak, i ono što me zapravo privuklo satovima, to je taj prvi sat koji sam imao, to je dobio od pokojnog dede, i da kažem i ta neka sentimentalna vrednost i sve što je išlo u sto. I restaurirao ga, servisirao, nisam hteo da ga poliram. Hteo sam da sva ta, da kažem, patina, sve ogrebotine stoje tu, jer jednostavno ja to smatram da je karakter sata, da je to nešto što, ako ga nosiš i on povuče ogrebotinu, povuče nešto na sebe, da je jednostavno to samo ukazuje na to neko iskustvo koje si imao sa njim. Znači, da je sat noš, ja smatram da sve satove treba nositi. Pogotovo što ga nosi neko u tvojoj porodici. I kod tebe vidim, i kod mene ista situacija, i kod mnogo ljudi sa kojima sam razgovarao i pričao o temi satova, sve počinje od malena sa neke muške strane. Ili je to deda, ili je to otac, tako da mi je drago, znači da si od malena to krenuo da razvijaš. Koji je prvi sat nakon toga? Da li si možda u nekom trenutku imao Swatch ili Casio, neki digitalni? Jes, Swatch. Svi smo nekako počeli sa Swatcha. Svi. To je neizbežno. Da, Swatch je neizbežna priča. Dobio sam, da kažem, tad je ono bilo wake up call, u smislu da sam se ponovo vratio u svet satova sa 18 godina. Za punoletstvo sam dobio Swatch od kuma i isto sam ga nosio bukvalno svaki božiji dan. To je jedan od satova koji je preživeo, da kažem, kako ja to volim da nazovem, potop. Pre godinu i po dana mi je opljačkana kuća i cela ova kolekcija koju ćemo sad predstaviti je zapravo stara, godinu i po dana. Hteo sam da kupim satove koje želim i koje volim, a koji opet meni predstavljaju neko zadovoljstvo. A to što je otišlo, otišlo je, ali
Ovo, zanimljivo je da je taj Swatch ostao zato što je bio zatvoren u nekoj fioci kao i tatin Seiko. I ne radi više, mislim, treba da ga sredim i da ga restauriram, ali 7, 8, 10 godina za Swatch je limit. Puna kapa. Jeste. Onda mi reci, imao si taj problem, nećemo na njega da se vraćamo, da li je ova kolekcija reinkarnacija prošle, odnosno da li si gledao da u novu kolekciju vratiš sve što si imao u prethodnoj, ili si gledao da bude to malo izmenjeno, jer vidim da su neke reference slične referencama koje si imao u prethodnoj kolekciji. Tako da možeš početi odakle ti je volja. Pa, ajde da otvorimo s ovim. Ovo je sad na koji sam se osvrnuo i u tekstu, drugi tekst koji sam pisao, je o 62 mas. Imao sam zlatni i obožavao sam ga. Jednostavno, kad je izašao taj sat, bio je, moram ga imati, moj boži. I bukvalno sam bio i među prvima koji ga je imao u Srbiji i obožavao sam ga. Nosio sam ga na tri kontinenta, prošao sa mnom i stvarno smo, da kažem, uživali jedan u drugom. Grad je uspomen. Da. Kad je otišao, prva stavka mi je bila da vratim SPB 147, taj zlat. I to sam i radio. Vratio sam ga vrlo brzo i Istu referencu. Da, istu referencu, zlat. Jer vidim da... I šta se desilo? Nekako me sve to vraćalo na celu tu priču. Vraćalo na prošlost, vraćalo na... Znaš, kad ti jednostavno... Podsećalo te, da. Tako, malo gorak ukus. Dok su svi pričali o SPB 143, svi ga hvalili na sva zvona od Houdinkija, svih mogućih svetskih medija, pa i nas, na kraju ja sam ga nahvalio. S razlogom. Rekao, ajde da probamo. Ajde da ga uzmemo, da vidimo kakav je, da ga prošitam, ako ne bude valjao, ako mi ne bude legao, ići će dalje. Ja nemam tendenciju da sat koji mi ne leži, zadržavam kutiju samo da bi stajao, prodam ga, kupim novo, jednostavno. Ali kako je legao? Neočekivano. Baš neočekivano. Baš je legao, savršeno. Taj neki sivi cifer je fantastičan, sve to Seiko uklopio da izgleda, da ima taj vintage osjećaj, sferno staklo, sve je na svom mestu, a opet s druge strane moderne specifikacije koje sigurno da... Lepo si se u tekstu osvrnuo da je to Seiko odlično uradio tu reediciju i oživljavanje te stare legende. 62 mas je legendarna referenca u Seikom portfoliju. Da li imaš neki drugi kajš za njega? Znam da on originalno ne lazi, ne dolazi na ovoj gumi, on dolazi na... Da, ide na metalnoj narukvici, s tim što metalna narukvica je meni, da kažem, nešto... Nije mi legla na tom satu, jednostavno. Ide, okej, ali originalni 62 mas je išao na tropiku. Da. I nekako mi... taj Tropic daje još taj vintage osjećaj. Mislim, SLA serija 62 masa koja je, da kažem, u rangu Grand Seika sa 8L35 mehanizmom, ona ide na Tropiku i nekako mi sve to ide i leži baš kako treba. Nakon njega preći ćemo, to je ti ćeš preći na sat koji ti se više dopada, ali voleo bih da prekinemo temu automatika i da pređemo na kvarcni sat, jer sve sam gosta do sada pitao, a pitat ću naravno i tebe, mišljenje o pametnim satovima. Vidim da ga nemaš u kolekciji za razliku od nekih mojih prethodnih gostiju, ali zato imaš jedan digitalni sat koji je kultni, ali počni molim te od smart satova i to kako ti vidiš. E, to je najdalje što ću ja prijeći smart satu. Ovo? Da. Mislim, okej, u nekim situacijama smart sat je super stvar, nemam problem sa smart satovima, ali jednostavno smatram da to nije za mene. To je, da kaže, G-Shock i Casio, to je nešto što je najbliže što ću ja prići smart satu. Sve što može smart, može i to, plus telefon. Okay. Taj sat ima funkciju da meri korake, da se povezuje sa Bluetoothom, ima više vremenskih zona. Zapravo mi služi kao GMT, verovo ili ne. Sada vidim da mu stoji Dubaj, vreme iz Dubaja. Zašto? Da, pa pratim vremenske zone. Ja radim za Newsweek magazin i često vrtim vremenske zone, radim u različitim vremenskim zonama i to je sat koji mi stoji bukvalno kao desk sat. Kao sat
preko kog pratim različite vremenske zone. Ono. A u kojim dnevnim aktivnostima ga nosiš, ako ga uopšte nosiš pored ovolike kolekcije, to, ja stižu da ga nosiš? Apsolutno, apsolutno. Pa mislim, trening je, ono, da kažem, neka varijanta u kojoj se G-Shock snalazi. Mislim, snalazi se u svemu, ljudi ga nosi na odela, ono, nema da, govora. Da, nema pravila, tačno. Ovo, nema pravila, ali da kažem, ovo je noviji G-Shock. Jeste. Recimo, mislim da je 2-3 godine star. Ovaj, i meni je legao zato što je nijansu veći od kockice, od klasične kockice G-Shocka. I na mom zglobu leži kako se meni sviđa, ono da kažem, proporcije su mu super i ima, kao što sam pomenuo, te neke funkcije koje su super i ne možeš mu ništa. Ono, gazili su ga ljudi kolima i stvarno je neuništiv sat. I pored toga nosi sentimentalnu vrednost, uspeo sam da zakačim i na ove satove, na svaki od satova sam uspeo da zakačim sentimentalnu vrednost i neku priču. Već je stigla. Da. Iako je prošlo samo godinu. Ovaj sat je poklon, dobio sam ga od svoje sadašnje supruge, kada sam je zaprosio. Ona je, da kažem, vrlo suptilno me pitala koji sat hoćeš da ti kupim. I ja sam teo G-Shock, u tom trenutku nisam imao G-Shock, ja želeo sam ga neizmerno, jer smatram da svaka kolekcija satova treba da ima G-Shock i ljudi koji su ozbiljni kolekcionari, imaju Pateke i Vacherone i AP-ove. Ne treba bežati. Poštuju ono što Casio radi, da ti za stotinak eura možeš da uzmeš sat koji će uz promenu baterija nadživeti sve nas, fantastično. A da je pritom ne uništio. Mnogo je dono, G-Shock je mnogo dono kada se pojavio do dana današnjeg, pogotovo među mlađom populacijom. Sam si svedok da su srednjoškolci, mislim da je to sat srednjoškolaca kod nas. Tako je. Da je to prvo nešto što mogu da kupe sa budžetom od 150 do 200 evra, da pritom je cool, izdržava sve. Tako je. Jedino što ne podržam jeste to nošenje na košulju, ali dobro, da. Protiv toga ne možem. Jeste. Šta hoću da prokomentarišem? Vidim kod tebe na ruci jednu dimenziju, ovde vidim drugu dimenziju, ovde vidim treću dimenziju prečnika, ovde u kutiji dominiraju satovi ispod 40 mm i oko 40 mm. Ti si čovjek koji ima veliki zlob. I tvoje šake su velike. I to je onda ide u smeru da treba da nosiš mnogo veće satove od 40 mm. Ali naprotiv, ti nosiš satove 40 i manje. Kako si došao uopšte do toga? Da li si u nekom trenutku imao veće satove, pa je jednostavno sve vremenom, kako si starije, leglo da su manji satovi bolji? Ili nešto treće? Pa, baš to što si rekao, nekako ukusi se menjaju s vremenom. Imao sam fazu sa satovima od 44-45 mm i to su ono, da kažem, to su satovi koje sad ne bih mogao da nosim. Malo čas smo pomenuli Steinhardt, koji sad imam 39, koji sam imao 42, sad mislim da ne bih mogao da ga nosim na ruci, ali jednostavno, ključ je u dobrost, po meni. Znači, gledam da mi sad bude udoban da mogu da ga nosim i ne osjećam na ruci. Mislim, reče Aleksandar, nosići sat koji ima 185 grama. Ali tom satu je sve opravdano. Znači, tom satu stoji i težina i veličina i debljina. I mehanizam. Njemu ćemo kasnije. Njega ćemo za kraj da ostavimo. Si pomenuo Steinhardt i 42 mm model koji si imao. Ovaj model ljubitelji satova će odmah prepoznati jer je prvo brend koji je veoma popularan kod nas, sa pravom, odličan kvalitet za cenu koju pruža. I druga stvar, ovo je omaž čuvenom Steve McQueenu Rolexu 1655 Exploreru, pričamo o Explorer dvojici. Ovo je Steinhardt uradio, ili Steinhardt, ispravit ćeš me, gotovo savršeno za ovu cenu. Zašto si prešao sa 42 na 39? Odmah ti kažem, ti si kriv za taj sat, znaš? Zbog? Prvi put kad smo se upoznali, došao sam u Belgrade Vintage Watches. Jeste. I probao sam masu satova, između ostalog i 1655. I, a da, tada mi je bio i dalje izložen, da? Tako je, i raspometio se. Znači, bilo je ono okej. Okay. Logično da u tom trenutku, ne, mislim, do bližoj budućnosti neću imati 50-60 hiljada eura za 1655, ali sam se odmah okrenuo ka nekom omažu. Ja, pre svega da kažem, nemam ništa protiv omaža. Ne bežiš od njih. Pa, mislim, poenta satova jeste da budu zabavni, da uživaš kada ga vidiš na ruci. Složim se.
imajući u vidu da jednostavno budžet limitira ono što možeš da, da sebi priuštiš i da, da, da nosiš na ruci, poenta je da jednostavno nosiš ono što ti se sviđa. Da li će, neko, da li će nekog usrećiti kadisen od 50 eura ili će ga usrećiti, ne znam, Steel Dive Willard, koji je takođe ono kineski sat i omaž, ili opet nešto što Steinhardt radi sa, sa, sa ozbiljnim elabore mehanizmima, u njemu je ETA, ovaj, elabore grade koji je stvarno, koji ide u satove koji su 2, 3, 4 puta skuplji od njega. Ovaj, odrađen je savršeno, ništa se ne mrda, sve je stvarno perfektno, mislim, pritom, kad sam uzao 42-ku, tad mi je 42-ka bila super na ruci i ovaj, onda sam shvatio da ima hotspot na krunici, gde mi se usecala konstantno krunica u ruku i ovaj, konstantno mi je smetala. Otišao je sad, posle recimo 6-7 meseci, i sad kad sam, da kažem, rebuildovao kolekciju, 39-ka se ukazala kao opcija i nisam čas i čas. To je sat koji mogu da stavim na ruku, da ga nosim, zapravo i testirao sam sebe, ovaj, nosio sam ga pune 2 nedelje. Dobro. Bez ikakvih problema u bilo kojoj konstelaciji, u bilo kom, ovaj, u bilo kojoj situaciji će se snaći, ono, od da kažem, casual varijante u trenerci do nekih elegantnijih situacija. Na Texas. Da, na Texas je. Savršeno. Na Texas je. Pa mislim da sam i fotkao sad na Instagram profilu ovaj, u nekoj ovoj varijanti. Yes. Stvarno... I čekamo recenziju, rekao sam ti da je to ono što... Da. Jer Steinhardt je poznat i čak i onima koji nisu imali prilike da ga kupe kod nas. I to bi bilo dobro da, možda i sad već u klipu, a naravno posle u tekstu se osvrneš, gde si uspada pronađeš ne jedan, nego dva modela. Da li si to preko nekih kolega iz ovog sveta ili si jednostavno poručio preko interneta? Kako ljudi dođu do Steinharta? Dosta mi njih pita za Submariner, na primjer. Pa, 42-ku sam poručio novu, ovaj, sa sajta. Uh-huh. I sad negativna strana cele priče, mislim negativna strana, jeste što se plaća carina i onda ti sat ne izađe, lupam 400 eura koliko košta na sajtu, nego ti izađe malo više sa svim tim troškovima. Ali dobro, to je ono sad da kažem, to je što je, jednostavno... Ne može drugačije. Zatvoreno nam je tržište i malo je teže da kažem da se dođe do satova, do tih mikrobrendova kao što je Steinhardt i ostali. A 39-ku sam kupio od jednog dragog prijatelja koga sam upoznao kad sam ušao u svet satova iz Makedonije. On ga je uzor relativno skoro stajao, mu je nešto smo se ovaj, dopisivali i... Dogovorili smo se bukvalno 5 reči, ono kad sam shvatio da je... Da može. Bukvalno je tako bilo. Bukvalno, jel može, može. Ovaj, pritom je 39 kao ova varijanta izuzetno retka, konstantno je rasprodata i na Olko sajtu i na njihovom sajtu i baš je ono... Imao si sreće. Da, baš sam imao sreće. Sa ovog modela prelazimo na moj omiljeni Seiko, na najlepši cifer, na najlepše kazaljke, na jednu od najlepših kućišta koje je Seiko napravio, to je moje skromno mišljenje, a to je Seiko Alpinist sa Gletscher plavim ciferom, doduše meni se sviđa Sarb 013, sa krem ciferom, mnogo je redak, ali svaki Alpinist ima priču, prelep je. Kako je došao Alpinist u tvoju kolekciju? Jel si prethodno posjedovao neki ili je ovo nešto sasvim novo za tebe? Pre svega neću te ispraviti i složit ću se apsolutno svakoj tvojoj tvrdnji da je to... ubedljivo najlepše kućište koje Seiko napravio i da je taj Gletscher obojici nam je omiljeni. Jeste. Ovaj, ne, ja sam zapravo imao animozitet prema Alpinistu. Iz te faze kada sam ovaj, kad sam volio veće sato, bio sam, probao sam ga u nekom trenutku u radnji, ovaj, jer ono da kažem, hteo sam da imam sve Seiko satove koje jednostavno koji su meni interesantni. Alpinist mi je bio estetski zanimljiv, na slici je fenomenalan sat, to je bilo tadašnje mišljenje. Da. Ovaj, no, probao sam ga i bio mi kao psića cata, ne mogu ga ovo da nosim, znaš. Ovaj, no, kao što sam rekao, mišljenja se menjaju, ukusi se menjaju, tako je. Imao sam zelenog, isto Prospeksa. Šta je fora kod Alpinista? Hteo sam Gletscher.
jako ga je teško naći kod nas. Vrlo brzo se rasproda u radnjama i kada ga ima, jako brzo ode, jako ga je teško naći, to su ono, čekaš sat, ko zna koliko, ili ga dovlačiš preko. I uzao sam zelenog, no zeleni nije popunio taj, da kažem, tu žeđ za glečarom, jer je stvarno cifer, mislim, nešto drugo. Seiko je stvarno premašio sebe sa bojom cifera i sa... A da pritom Seiko pravi odlične cifere na svim modelima, u svim rangovima, ali ovo je nešto posebno. Apsolutno, mislim, Seiko je majstor za cifere od presaž serije do ozbiljnijih, da kažem, ono, no-nonsense divera. Seiko to radi stvarno sjajno, ali alpinisti po meni, a to mogu stvarno da tvrdim zato što ono, iznosao sam gotovo sve Seiko satove, mogu slobodno da tvrdim da je ovo ubedljivo najlepši cifr koji Seiko napravio. Kao što sam rekao, zeleni prospekt mi nešto nije popunio, da kažem, te apetite koje sam imao prema alpinistu. Sjajan je bio sat, imao sam ga na metalnoj strepu kod narukvici, ali mi nekako i dalje ostala žal što nisam uzao glečar. I eto glečara. Ono što se meni dopada kod njega, pomenuli smo kućište, jeste krunica i na trojici, znači na poziciji 3 u Šrafljuće, krunica za podešavanje svega i krunica na četvorci koja nije, kao što smo na Seiku navikli, za podešavanje vremena, već za podešavanje kompasa. Unutrašnjih prstena, odnosno kompasa. Da li mečuješ, kajiš sa ciferom ili nosiš na metalnoj narukvici? Jer ovaj sat, izvini što te prekidam, a znam što ćeš reći, ovaj sat nevjerovatno lepo stoji na kožnim kajiši. Apsolutno. Možda bolje nego na metalu. Prevrnuta koža, brown, plava, svaka, da kažem, ono da se tonalno uklapa u tom, da kažem, tonalnom segmentu je stvarno strep monster, ono, snalazi se na svemu. A interesantna stvar kod glečara, to mnogo, možda će biti zanimljivo ljudima da čuju, možda nisu, da je glečar zapravo jako kontroverzan model. Zbog Seiko je izbacio, slagat ću te sa godinama, ne stojim to, to uvek izguglam, ali kao i svi. Dešava se, da. Ali Seiko je izbacio SPB 199, dobro. Možda grešim sa referencama, ali ne, limitiranu seriju Mountain Glečar na kožnoj narukvici. Znam, sećam se to. I, kako se zove, bila je pomama za tim satom kao Mountain Glečar, i stvarno cifer i sve, i marketing su oni odradili, i sve to izgledalo super. Ali je limited. I to je bila, ja mislim, na 2000 komada, što za Seiko zapravo i nije nešto mnogo, s obzirom da oni prave Seiko... Na 11 do 15.000. Tako je, mislim, imao sam presaž koji je limitiran na 7.000. To bi limitiran. Nije limitiran, ali o tome smo pričali. Tako je, ti si se tu jako lepo osvrnuo na to i slažem se da Seiko stvarno pravi kikseve sa tim limitiranim, specijalnim izdanjima, ali dobro, ajde. I ovde su napravili kiks jer su napravili ovaj cifer u serijskoj proizvodnji. Tako je, dve godine kasnije Seiko izbacuje identičan cifer, identično sve, po nižoj ceni, samo umesto kožne dobiješ metalnu narukvicu. I onda su se ljudi žalili i to je zapravo podiglo toliko vremu da je Seiko dao ono saopštenje da ko želi da vrati svoj SPB 199, da može da ga vrati i da će dobiti ovaj sat na metalnoj narukvici. Što je, mislim, što se nikad nije desilo, pogotovo velika korporacija kao Seiko. Nedopustivo je, taj trenutak je stvarno nedopustivo da može dozvoliš nekom da ko je već kupio sat. Mislim, samo je nedopustivo da napraviš isti sat. Ali mi, ljubitelji sata, koji možda ne bismo došli do limitiranih modela, jer teško neki limitirani dospiju na balkansko područje, dobro što su napravili ove u serijskoj proizvodnji. Sasvim slučajno smo za pretposlednji sat ostavili Seikovu ikonu, a to je referenca SKX. Ni manje ni više 009, kod nas je možda najpopularniji 007. Da. Ja sam imao sve reference, znači 007, 09, 11 i 13. Prelepi su. I ovo je stvarno sat zbog kojeg sam se zaljubio u Seiko istinski, jer je neverovatno lepo urađen ova narukvica, ti si posjedovao 007, ali si u kolekciji sada zadržao 009. Kako ti posmatraš SKX i sve što je usledilo posle SKX-a, a tu mislim na SRPD seriju? Ali počni, molim te prvo, zašto baš ova referenca? Evo, vidiš, ja sam sve satove kupao zbrda s dola, znaš. Obično ljudi krenu sa
sad da kažem entry varijantu kao što je SKX, pa završe sa Marine Masterom. Ja sam počeo sa Marine Masterom, završio na SKX. Totalno kontra. Ovaj, to je najnoviji sat koji sam, koji sam kupio. Toliko mana u tom satu. Vidi, ta narukvica koja je zvecka, koja čupa dlake, taj bezel koji jedan u sto će da se uklopi. Ali ili ima, jedan. Ali ima nešto. Taj SKX, ne znam zašto, ali ima nešto u sebi. Ja ću pisati o njemu i već mesecima sam dao sam sebi temu i bukvalno kada smo pokrenuli priču sajta, bukvalno svo vreme razmišljam o tome šta taj sat ima da ga čini toliko posebno. I pričam sa ljudima i svi su u fazonu, da, taj sat ima nešto. Šta ima, nemaju niko pojma. Jednostavno, sve je određeno kako treba. Nosi ga i veliki zglob, nosi ga i mali zglob. Prolazi u svim mogućim odevnim kombinacijama. Ne znam, stvarno je nešto drugačije. Toliko je voljen samo zbog mana. Znači, mane su mu toliko lepe. Generalno, da. Kritikujemo i savremene narukvice na Seiku, a opraštamo SKX-u na ovoliko... Tako je. Lošoj jubilej narukvici, ali tom satu toliko dobro stoji, tako je. Da jednostavno, ako neko gleda ovaj video do sada, nije imao SKX-u kolekcija, a ima dilemu, ja toplo preporučujem da uzme ovaj sat, jer će od ovog trenutka početi prvo ljubav prema dajverima, a drugo ljubav prema automaticima. Apsolutno. Ovo je generalno bio moj prvi automatski sat koji sam imao u kolekciji i odatle je sve počelo da se kreće u nekom pozitivnom smeru. Tako. A kako gledaš na SRPD kao naslednika, koji tehnički nije naslednik? Jeste po njihovim recenzijama, ali nije nasledio mnogo toga što je trebao da nasledi pravi dajver. Znaš šta, Seiko je izbacio iz proizvodnje SKX seriju, i ljudi su onako željno čekali, da kažem, tog naslednika, jer se to nekako ponavljalo u njihovim, kao što su izbacili Sarb Alpiniste, pa su ih posle vratili sa Prospeksom. I nekako, da kažem, zajednica satova je očekivala naslednika SKX-a. Ja sam nekako imao neke, da kažem, pretpostavke da će to biti 635 mehanizam koji Seiko gura u jake satove. Da će to biti ozbiljno jubile, narukvica, folded kopča sa nekom nanilačkom ekstenzijom 200 metara. Ušrafovića krunica. Tako je. I onda oni izbacuju SRPD seriju sa 750.000 boja, znači ja koji stvarno pratim Seiko i volim Seiko, ne mogu da pohvatam sve boje i kombinacije narukvica, da ne pričamo o limitiranim serijama i specijalnim izdanjima, sa anime kombinacijama i svim živim, jednostavno ne znam zašto su to uradili, okej, znam zašto su to uradili, da bi prodavali entry satove sa 100 metara vodootpornosti, ne ušrafljujućom krunicom. Koji su pritom i dalje cool. Ima mnogo lepih cifera u SRPD. Ne, slažem se. Ti si, ako se ne varam, ima onu zelenu. Da, to je, mislim, najpopularniji SRPD na ovim prostorima, 63. I prelepi. Prelepa kombinacija. Ali nije naslednik. Ne može, znači ne može da se nazove naslednikom. Oni su to napravili, po mom nekom mišljenju, kao da kažem, satove koji će biti pandan u toj nekoj entry seriji, u toj nekoj entry varijanti fashion satove, po meni. Jer će tu svako uspjeti da nađe boju koja njemu odgovara, narukvicu koja njemu odgovara. A bit će u budžetu do 300 eura. Tako, bit će u budžetu do 300-350 eura bez problema i to će ono, da kažem, naći sebe u nekom od 1000 modela, ali ja kao, mislim, vrlo je jasno da imam jake afinitete prema ronilačkim satovima i ne bih se složio da je naslednik, ne bih ga uopšte stavljao ni u isti koš sa Legendom. Sa SKX-om. Da. Pomenuo si ronilačke satove i za kraj smo ostavili, ne sasvim slučajno, sat koji ti je na ruci. Smo ostavili ronilački sat. Da, do pravi sat. Objasni nam zašto je on u tvojoj kolekciji, koliko je u tvojoj kolekciji, kako na njega gledaš i da li je to sat koji najviše nosiš? To je ono što isto moram te pitam, pošto ih imaš dosta. Ovo je sat koji je na ruci od 30 dana laganih 18, 19, 20. Znači, najviše nosiš. Na stranu toga što je najbolje što postoji
a da nije pod natpisom Grand Seiko. Ovaj sat je meni godinu i par meseci, znači od kada je bila ta pljačka, ja sam se nećkao godinama da ga uzmem, jer je ovo, da kažem, cenovni rang sa Tudor Black Bay-em, sa gomilom Breitlinga, sa ovim s onim. I uvijek mi je bilo kao, tresnućeš, ne znam, 3000 eura za Japanca. I uvijek, da kažem, je to nešto prevaga bilo, odem probam ga, zaljubim se, ali ga ne kupiš. Dođem kući, mnogo je para. Uvijek je bilo to. I onda kad se sve to izdešavalo i rešio da ono, da kažem, rebuildujem kolekciju, prvi je bio na spisku i prvi je bio u glavi, jer sam rekao sebi, nemoj sebe da suzdržavaš to, jer je to sat koji ti mami osmeh na lice svaki put kad ga pogledaš, i to je zapravo cilj satova, po mom mišljenju. Znači da kad ga pogledaš, da je to to, i doslovno sam zaljubljen u njega kao prvog dana kad sam uzeo. Stvarno je, mislim, tenk je, 15,3 mm debljine i 44 mm obim, ali to je tako lepo na, ono da kažem, gentle beast, no. Ne znam kako to da prevedem na srpski, ali... Jasno je svima, da. Ali vrlo je jasno zašto, mislim, za racu koji je ručno rađen od strane Grand Seiko majstora, 8L35 koji moj radi na neki plus 2 sekunde, što je u kosk parametrima. Da. Sve je na mestu, mislim. I taj zvuk, nov. Stvarno. I 44 mm, složit ćeš se, uopšte ni izlaz na ruci toliko. Ne. Šta više, izlaz znatno manje. Čak i ja koji ne nosim satove preko 40 mm, ovaj mogu da stavim u ruku i da ga iznesem. Pre svega, manji lugovi, mali cifer. Da li ćeš ga prodati u nekom trenutku? Ne. Jer generalno svi mi nadograđujemo kolekciju, idemo u nekom drugom smeru, ti si umjesto toga mogao da uđeš u neku entry level, luksuznu kategoriju satova što si spomenuo. Ne. Znači on će biti kod tebe, ajde da ne kažemo zauvek, ali za sada nemaš plan da... Pa vidi, pre 5 meseci sam dobio sina. To je ono, da kažem, moje blago i moj naslednik. Siguran sam da će kada bude... a verovati ili ne, evo 5 meseci ima kad god vidi moj sat, on ovako zablene i hvata sat sa onim njegovim malim rukicama, ali sam siguran da kada bude ušao u svet satova, da će ga uvesti sa Marine Master. To je sigurno. To je sat koji će ostati kod mene 1001% i jednostavno ne vidim razlog zašto bi ga prodao, zato što kad god ga ono i ne nosim par dana, stavim ga na ruku i opet je osmet. I to je zapravo meni poenta satova, znaš. Cilj igre je da jednostavno kad ga vidiš da te nasmeje i da uživaš u tom satu. Koliko god dugo ga ima u kolekciji. Tako je. Kuda će ići tvoja kolekcija u budućnosti? Vidimo ovdje neke lepe satove, da li, to je pravo pitanje, i jedino pitanje za budućnost, kada dolaze Švajcarci na red? To je sljedeće poglavlje. To je definitivno sljedeće poglavlje. Zatvorio sam Japance. Iskreno da ti kažem, sve što sam imao... Nikad ne reci nikad. Pa ne, nikad naravno, nikad ne reci nikad, ali sve što sam želeo da imam iz Japana, nisam poneo kornjaču SRP777, ona crna klasična kornjača. Da kažem, to je ono finish moje kolekcije, to su zapravo svi satovi koje imam, ali su zapravo i svi Seiko satovi koje želim da imam. Znači, nemam ono, ne mogu da se osvrnem i da kažem, okej, ja ću sad da se okrenem ka ne znam, Nemcima ili Švajcarcima, ali opet ostaje onaj sat u malom mozgu, nisam ga, kakav bi taj sat bio na ruci, kako bi ja uživao njega. Ne postoji, jednostavno. Mislim, ne postoji. Imao sam tu sreću da jednostavno mogu da priuštim sebi sve satove koje trenutno vidim ovde ispred nas. I da jednostavno pokupujem sve što sam hteo da imam iz Japana. 99,9% da je sledeća, da kažem, kupovina neki entry varijanta Švajcarca. Da li će to biti Oris, da li će biti Omega, to je sad već ono nešto o čemu i dalje mozgam, nešto o čemu ću uskoro i pisati, zapravo ono... O dilemama na koje nailaziš. Da, znaš, šta koji brend nudi i koliko nudi i šta je zapravo to što bih hteo. Vrlo verotno će to biti Omega Seamaster, to je nekako nešto, sad koji mi baš onako pokreće. Običan ili Aquatera?
Ne, običan, običan, diver. Mislim, običan diver. Da, ovaj, nekako mi baš ono ima i cool priču i Omega kao brand je, mislim, nema pojente nešto pretjerano puno pričati, Omega za sebe je stvarno preozbiljan brand sa preozbiljnom tradicijom i da kažem, nekako mi je baš ono no-brainer da ako budem ušao u Swiss, a to ne bude Rolex, da to vrlo vjerojatno bude Seamaster i da to ono, idemo tim putem. Znači. Podržavam kupovinu Omega jer znaš i sam da je moj prvi luksuzni sat u tom svetu luksuznih satova bio Speedmaster Reduced, tako da imam posebnu emociju prema Omega i drago mi je da u tom smeru razmišljaš, a tebi će Seamaster odlično stajati. Aleksandre, hvala ti na ovako lepom, iscrpnom videu, detaljnom videu o tvojoj kolekciji satova. Nadam se da si uživao. Apsolutno. Ovo nije ni naravno ni posljednji video koji ćemo zajedno raditi, jer sarađujemo i na sajtu, pišeš odlične recenzije, hvala ti na tome. Želim ovim putem da ti se zahvalim što si evo već od kada smo startovali pre 2,5 mjeseca, od samog početka tu. Nadam se da ćemo uživati u budućnosti u nekim lepim recenzijama. Vas ljudi pozivam da se subscribe-ujete na YouTube kanal, da zapratite Aleksandra i njegov sadržaj na njegovom Instagram profilu koji ovdje piše. Čitajte njegove recenzije na sajtu Sat na ruci, a mi se vidimo u nekom narednom videu. Ćao!